Mali Marko. Halo, dobar dan, ovdje Marko. Da li je to cvećara? Da, kažite. Da li imate ruže? Ima. Koje boje? Pa ima crvene, bele, ljubičaste. Ovako, uzeo bi 300 grama belih, pola kile crvenih i 200 grama ljubičastih. Sačekajte moment. Da. Ja bi uzeo 200 grama crvenih, pola kila ljubičastih i pola kila belih. Ali to moraš da dođeš da vidiš i da naručiš. I da platiš. Jel moram da dovedem Elizabetu? Elizabetu? Da. Moraš. Jel imaju trnje te ruže? Imaju. Pa njoj to malo smeta, uvijek joj se zaglavi u grlu. Pa ništa, to ćeš da očistiš. Da vam objasnim o čemu se radi. Ja sam, Elizabeta je moja koza, ja sam nju dobio za rođendan. I ona jede samo ruže. Samo ruže jede? Da, i neće ništa drugo. I ništa drugo neće? Ništa. Ja njoj kupim tako kilo za nedelju dana i mirna je. Dobro, ali se ruže ne prodaju na kilo. Pa znam, ali mi je ovako lakše. Pa tebi je lakše, ali mi ne prodajemo na kilo, nego na Ona je komad. do sad pojela već 5 cvećara. Pa ne znam. Ne znam šta da ti kažem. Dođi sa mamom ili sa tatom pa ćemo da se dogovorimo. Aha, a samo da pitam, Kaži. koje vitamina ima u ružama? Ne znam, ako tebi dosadno kući. Nije. Ništa, prošeti se ti do nas pa ćeš da vidiš ruže pa ćeš da uzmeš na komad. A recite mi, jel su prskani ili treba da se peru? Treba da se peru. A jel imate neki prilog uz njih? Ima. Koje? Salata, majonez i kečap. A možete da mi ispričate neki vic? Mako, imam posao i ne mogu s tobom da se zamlaćujem preko telefona. Uz osmeh. Život dobro zvuči.